a evo njegovog sina tu, jel tako, gospodine, juče smo bili zajedno, pozdrav, on je danas sa svojim drugim bikom, juče je slavio, da vidimo danas šta će biti. Dobro. Kao što mnogi futboleri objese kopačke o klin, naš Avdo Zaharević objesio je kameru o klin, ili tako? I... Sara, izgleda. Nema še čerka ništa. Evo glavni sudac Orini, Čičak Suvar kaže ajmo malo obu stranu, razumijem jednog i drugog. Nema od te borbe ništa. Posle borbe konobari, iće, piće, pripremite malo, budite, nemoj da neko bude žedan, gladan, ići ćemo sa jednom pauzom i onda ćemo ono što preostaje pogledati, a ja ću reći redosled, mogu pročitati, jel tako? Posle pauze ide golu naša organizatora Mesnice Blaško i Medonja, braće Zahiroviće, Novi Travnik, i Jelenko, Edvina Husike, i Kuka, Sabahudina Varupi, Zekonja, Muhameda Junuzovića, i Kukan, Envera Patkovića. To je redosljed. Oj tigre! Oj tigre! Avizo! Oj tigre! Vatalo. Suvat podigao ruku, Suvat podigao ruku, evo je Karahmetović, kaže, je li tako Karahmetoviću? Ništa, sudija rekao kraj, sudija rekao kraj. Pozdravimo Lašku Galića i njegovog tigra publiku, zaslužio je Laško Galić, više sreće drugi put Karahmetoviću.